Pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacije, organizaciji opštine Topola i turističke organizacije Oplenac iz Topole, od 7. do 9. oktobra u Topoli se održava 53. Oplenačka berba i Sabor izvornog narodnog stvaralaštva. O programu ovogodišnje berbe danas razgovaramo sa Ljiljanom Todorović, direktorkom turističke organizacije Oplenac iz Topole. Ljiljana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro jutro, pozdrav svima koji nas sada gledaju. Hvala vam, ovde nekako tradicionalno, ne samo pred berbu, ali uvek se prijatno osjećam u vašem studiju. Evo da najavimo još jednu oplenačku berbu. Da. Početak oktobra tradicionalno u Topoli se održava ova manifestacija, ovog puta 53. put. To je 53. put, znači druga polovina veka trajanja. To je podatak koji kaže da smo zaista postali brend, ne samo Topole, već i čitave Srbije. Ove godine 53. put po redu od 62. godine, dve godine smo imali nekog prekida u malo težim periodima kada je naša zemlja generalno drugačije funkcionisala, ali je 53. put i to je, kažem, podatak koji nas obavezuje da svaka sledeća manifestacija koja se organizuje u Topoli bude i bolje uređena, sa bogatijim programima i prosto sadržajnija, da privuče što veći broj posetilaca. Mi smo ove godine prvi na rang listi Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija po projektu koji smo predali i to je zaista onako jedan sjajan pokazatelj da smo dobro radili i da dobro radimo, da smo našu manifestaciju dobro usmerili. Ali sve aktivnosti su usmerene na ono što se dešava od petka do nedelje, međutim aktivnosti neke su planirane i već za sutra, 5. oktobar. Tako je, sutra u 10 časova počinje 12. međunarodno ocenjivanje vina i rakija. To je program koji polako prerasta u manifestaciju za sebe, jer ova čitava manifestacija Oplenačke berbe ima nekoliko programa koji su se tako definisali i pozicionirali u samoj manifestaciji da možemo slobodno da ih izdvojimo kao zasebne manifestacije i čini mi se da je upravo to jedan od razloga zašto smo tako dobro pozicionirani na rang listi ove godine. Ne samo to, znači to 12. međunarodno ocenjivanje uvijek ima veliki broj izlagača, odnosno učesnika i uzoraka. Negde se držimo na broju od 120, to je jako veliki broj i prijavljenih učesnika i uzoraka, to znači da će svi oni biti izlagači na našoj manifestaciji i svi oni naravno svoje zaslužene nagrade i priznanja dobit će u subotu na svečanoj dodeli nagrada na Vinskom trgu. E sad malo da kažem i o samom programu koji počinje u petak 7. oktobra i Dečje nedelje je u toku, pa su u čitavu manifestaciju uključeni i najmlađi. Jeste. Mi smo tradicionalno, trajamo od drugi vikend oktobra i nekako uvek se ta Dečja nedelja delom veže za našu manifestaciju, tako da smo tradicionalno početak samog programa vezali za decu i za te mlade na kojima manifestacija ostaje. Znači, pokušavamo da ih prosto vežemo za sve ono što će biti njihov posao u jednom trenutku. U petak maskembalom za decu, to su deca naša iz predškolske ustanove u Topoli, maskembalom i naravno nekim njihovim aktivnostima koje su vezane za samu manifestaciju crtanja, predstavljanja njihovih nekih radova. U petak, znači, počinje sam program manifestacije, naravno tu je predstava za decu na Vinskom trgu, na sceni na otvorenom u samom centru Topole i to je program kada se sva naša dečica predstave kostimima koji su vezani za Oplenačku berbu. Vi to propratite, gledaoci koji nas sada prate, a ne, možda neće u petak moći da dođu, neka pogledaju to što ćete vi prosto pratiti vašim kamerama. Program svečanog otvaranja manifestacije pucnjima iz topa koji ćemo za tu priliku posebno dovesti u Topolu, nekako simbolično vezujemo za Topa Berdar, Karađorđev top koji je oglašavao sve važnije događaje.
označit će početak manifestacije u 14 časova, Karađorđev grad, scena na otvorenom, i tu očekujemo zaista veliki broj gostiju, naših prijatelja, sponzora manifestacije. Bez njih zaista teško da možemo da taj budžet manifestacije zatvorimo. Program će naravno započeti i pesmom i igrom, pored tih pucanja iz topa, ali podizanje zastave manifestacije oblenačke berbe zaista značit će i početak svih programa koji će se dešavati 3 dana u Topoli. Naravno, sa nama će biti ministar trgovine, turizma i telekomunikacije, gospodin Ljajić, koji je dao zaista veliku podršku Topoli i svemu onome što mi radimo u Topoli, kada je u pitanju razvoj turističke privrede, kada je podrška države Srbije u pitanju, jer mi smo i pre 2 godine započeli sa projektom izgradnje vizitorskog centra, koji je ministarstvo prepoznalo kao održiv projekat, i to su u stvari najbitniji elementi kada predajete određene projekte ministarstvima, posebno ministarstvu turizma. Projekat mora da bude održiv, to znači da posle završetka svega onoga što jeste projektni zadatak, projekat živi i da taj posao ima efekta na lokalnu zajednicu. Tako da pretpostavljam da će se ministar i za tu temu vezati kad bude govorio o oplenačkoj berbi, i da će obići vizitorski centar posle toga, jer su radovi u toku, ta druga faza je u toku, ukrovljenje objekta i svi oni radovi koji podrazumevaju završne radove na instalacijama, stolariji i prosto svem onome što znači ključ u ruke. Svakako u popodnevnim satima planiran je i bogat i umetnički i kulturni program, i naravno večernji sati su predviđeni i za koncerte poznatih i orkestara i umetnika. Jeste. Ove godine naravno tu su svi oni naši čuveni sajmovi suvenira, domaće radinosti. Imamo preko 270 izlagača u kategoriji poljoprivrednih proizvođača, svi oni će se predstaviti sa svim onim što su tokom godine radili, uspeli da najbolje urade na svojim imanjima. Biće slatkog vina, šire, belog i crvenog vina, grožđa, voća, jabuka, krušaka, tu je izložba i radova, odnosno poljoprivrednih proizvoda naše srednje škole, odnosno tog poljoprivrednog odeljenja. A muzički programi su ove godine malo drugačije postavljeni, naravno petak, subota, nedelja, ništa se tu ne menja u sadržajima, ali smo ih prostorno pomerili iz Karađorđevog grada na parking hotela na Oplencu, jer ove godine hotel je renoviran, aneks hotela je kompletno rekonstruisan, sobe su stavljene u funkciju, 22 sobe, dvokrevetne, znači imamo 44 ležaja koje su zaista u standardu i onakvom kako možemo da ponudimo jednom modernom gostu. Tu je i moderna spa zona koja je otvorena za goste hotela, i to je nešto što smo želili prosto da pokažemo gostima koji dođu u Topolu i da čitavu manifestaciju povučemo i prema Oplencu, jer nekako se događalo da se sve završava do same Oplenačke kapije i posle toga čitav kompleks Oplenca se praktično manje koristi, i kažem, to je jedan od naših poslova da sve neke sadržaje koji mogu da se stave u funkciju turizma i turističke ponude stavimo upravo u funkciju. Zato smo se sa tim muzičkim programima opredelili za parking hotela, podigli, evo već idu radovi na podizanju bine i postavljanju binske opreme. Petak je veče, predsaborsko veče, tradicionalno, od toga ne odustajemo. Veče narodne muzike, orkestar pod upravom Vlade Panovića, vokalni solisti koji izvode narodnu muziku, Dejana Đekić i Jovan Mihajica će biti sa nama. I to je, kažem, predsaborsko veče i dan koji nas uvodi u subotu, u saborski dan, kada se dešava manifestacija koja je zaista potpuno već postala manifestacija za sebe u okviru Oplenačke berbe,
gde nam se predstavi blizu 500 učesnika iz čitave Srbije u kategorijama izvorne pesme, igre i sviranja na tradicionalnim instrumentima, i to je program koji otpočinje defileom svih učesnika od hotela ulicama grada, ulicama Topole do Karađorđevog grada. Program počinje u 15 časova i snima ga Radio Televizija Srbije, emituje te večeri iste u 10:30 počinje emitovanje tog programa. Tako da, da kažem, to je dan kada ćemo se i nekim brojnim radionicama koje će se desiti u Topoli i takmičenjem izvornih pevačkih ženskih grupa okrenuti toj tradiciji izvorne pesme i igre. Tako da ta oplenačka berba sa saborom izvornog narodnog stvaralaštva upravo jeste dokaz da smo se, kada smo se pre 2 godine prijavili na konkurs Evropske komisije Turizam i lokalno nematerijalno kulturno nasleđe, sa pravom i s razlogom pozicionirali u mrežu izuzetnih destinacija Evrope u kategoriji koju sam pomenula. U subotu očekujete i dolazak ministra poljoprivrede koji će prisustvovati i svečanom otvaranju ovog sabora. I otvorit će sabor, da. Svakako. Naravno, tu je i nedelja, a pretpostavljam da veliki broj posetilaca dođe baš u petak i subotu, ali ima i onih koji dođe tog trećeg dana. Pa šta je planirano za završnicu ove oplenečke berbe? Pre nego što pređem na nedelju, prosto da ne zaboravim da pozovem mlade koji nas danas gledaju ili koji, do kojih će ova informacija čuti. Lexington Band će biti u Topoli, koncert koji smo, eto, upravo zbog toga što sam i rekla na početku, čitava manifestacija mora da ostane na mladima, te neke sadržaje prilagođavamo mlađim generacijama. Lexington Band će biti sa nama, parking hotela ponovo, znači bina na otvorenom, zaista i mere obezbeđenja su preduzete sve koliko je to potrebno, malo drugačiji ambijent od prostora Karađorđevog grada, tu nam je i lepa bašta hotela na Oplencu gde gosti mogu i da sednu, znači prosto malo sadržajno drugačije da upotpunimo sve to što će se dešavati. Nedelja koja je treći dan manifestacije, nekako smira ima same manifestacije, bude upravo i dan kada nam veliki broj gostiju dođe, jer je vikend, veliki broj porodičnih poseta se tada evidentira i za nedelju je predviđene su naravno ponovo te neke naše izložbe, dodele nagrada, i sa nama će u nedelju na Vinskom trgu biti Jelena Tomašević, koja je bila gost u Topoli, ali zaista kad je oplenačka berba u pitanju, vi ne možete da zamislite sa kojom radošću je ona to prihvatila, poziv da bude naš gost, odnosno da učestvuje u programima, jer je to manifestacija koja se zaista onako izvukla u sam vrh manifestacija u Srbiji, kojih u ovom trenutku ima preko 2.500. Znači, očekuje nas, nadam se, vreme koje će biti bolje od današnjeg. Kažu da neće biti kiše, vreme se menja iz sata u sat, ali sve ste planirali, ukoliko dođe do kiše. Možda jedna toplija jakna i 3 dana u Topoli da uživamo u ukusima i mirisima svega onoga što Šumadija može da ponudi, oplenačka vina i dobru gastronomiju, naravno dobar program, dobro raspoloženje, mesta za prenoćišta ima, mogu da se pohvalim da smo uspeli da dođemo do nekih 360 smeštenih jedinica, i to je zaista onako kapacitet koji može da zadovolji potrebe. Hoće li biti rekordne posete možda ove godine? Nadam se, mada smo, čini mi se, već imali pre 2 godine preko 270.000, ali nikad nije, nikad taj broj uvek može da se premaši. Dakle, od 7. do 9. oktobra u Topoli u znaku vina, grožđa, pesme, tradicije, dobrog raspoloženja. Poziv da dođete u prestonicu srpskih čokota i prestonicu dobre zabave i uživanja, Topola Oplenac, 7. do 9. oktobra.